I dobrodošli na konferenciju za novinare posle utakmice Napredak TSC. Nije bilo golova, ali jeste uzbuđenja. Na kraju bodovi podeljeni na ravne časti. Da čujemo komentare jednog i drugog šefa stručnog štaba, gospodine Lazetiću, izvolite. Hvala, dobroveče svima. Prvo da vas sve pozdravim, da se zahvalim na gostoprimstvu i čestitam kolegi Đorđeviću na fair, korektnoj igri i da mu poželim sve najbolje, naravno njemu i napretku u nastavku prvenstva. Komplikovana utakmica sa obe strane, očekivano Napredak posle onog šokantnog rezultata gde potpuno neočekivanog i da kažem i igre neke. Očekivano mislim da su falili samo golovi, ja sam negde zadovoljan i kako su moji momci odreagovali. Napredak je imao dve nedelje da se sprema, znali smo da im ova utakmica puno znači, u ostalom kao i nama, zbog malo njima slabijeg starta, mi opet posle poraza u prošlom kolu takođe neočekivanog. Isto smo tako i očekivali da nije lako ekipi i mog kolege napraviti ne znam nija koliko šansi, ali sve smo uradili u ostalom kao i na prošloj utakmici protiv Javora dobro, do tog završnice te imali dovoljan broj šansi po meni i za ovakvu utakmicu, nisam ni očekivao više. Nismo uspeli ponovo da postignemo gol, ali to je fudbal, ulazi se u takve faze. Falio nam je danas sigurno i naš prvi napadač Vukić koji se povredio dva dana pred utakmicu, ali ajde, to je neka druga priča. Ja sam naravno nezadovoljan rezultatom jer smo došli po pobedu uz svo poštovanje Napretka, ali sa druge strane zadovoljan svime što su moji momci pokazali, osim što nismo postigli gol. Tako da čestitam i njima na jednoj dobroj utakmici i sa posle ove utakmice ja lično sa većim još optimizmom ulazim u nastavak sezone. Hvala. Hvala. Gospodine Đorđević, problema sa povredama bilo je i u našoj ekipi. Sa druge strane, znali smo da je TSC startovao silovito, posebno je bio uspešan kao gost. Na kraju, pitanje je kako bi se utakmica razvijala da je umesto one prečke lopta završila u mreži već u petu minutu, ako se ne verujem. Dobro, to je pitanje na koje niko nema odgovor. Jer jednostavno futbal, odnosno gol u futbalu, pogotovo taj rani gol, može donesi neke druge stvari, da se ekipa možda i malo i povuče. To je, šta bi bilo kad bi bilo. Ja mogu samo da kažem da sam zadovoljan time što sam hteo da vidim od svoje ekipe. To je reakcija na ono izdanje protiv Javora, o kome smo dosta trošili reči, pričali da je to bilo izdanje koje je nedopustivo za Napredak. To je bio dan kada smo se raspali. Imali smo stvarno danas i otežan posao, da smo znali da igramo protiv TSC, koja je izuzetno kvalitetna ekipa. Moj kolega Lazetić i ja se ovako međusobno hvalim, moram ja da uzvratim sigurno sa mnogo dobrim nekim situacijama u igri, u organizaciji igre, u samoj završnici. Znali smo da nas čeka pakleno težak posao, da sve to zatvorimo, ispariramo i naravno da probamo da ugrozimo gol. Da se vratim samo na ovo, da sam zadovoljan da se ekipa vratila disciplini, vratila agresiji, vratila je nekoj igri za koju ja smatram da nije danas bila, ne mogu kažem da je bila perfektna, ali da nije bila loša, da ovakva izdanja Napretka, iako mogu još malo bolja, pošto je očigledno da nekolicina igrača još imaju problem da izdrže svih 90 minuta, to je očigledno, i imali smo problem sa tim povređenjem, jel tako, oba štopera i Mršić i Kojičić i mali Lejbek Prijović, isto imamo neki problem sa zglobom, ali ajde, to su sada neke stvari koje su iza nas, da samo sumiram da je po meni bila izuzetno kvalitetna utakmica. Mislim da smo videli koliko god su nedostali golovi dve kvalitetne ekipe u svakom pogledu, i defanzivnom i ofanzivnom, da je onako zahtevna i za nas trenere, da sam se ja, ne znam, kolega moj Lazić, ja sam se baš umorio od utakmice, ali evo kažem, ako je ovo neki put ka boljim izdanjima, onda mogu da se nadam sve boljim izdanjima i rezultatima u nastavku. Hvala vam. Kolege, imali pitanja? Nema. Ukoliko nema, hvala vam.